Grozdana Olujić, Sedefna ruža. Duboko na dnu mora, gde zraci sunca stižu tek u podne, živela je školjka lepotica zvana Sedefna ruža, rasla i samoj sebi šaputala. Da mi je izađi na svetlost dana, da mi je videti sunce i cveće, osetiti dah vetra. Svetlije je na površini mora, pevaju i lete ptice šareni krila. Šta da se o ostalim čudima kaže? Riba koja je govorila o sjaju gornjeg sveta, tu bi najčešće gubila dah. Kako i ne bi. Jednom su je ribari izvukli na površinu mora, ali samo što je u okrugle oči upila sjaj sunca, a nečija ju je ruka zgrabila i vratila u vodu. Ko zna šta bi sve videla da je napolju ostala malo duže. Na tu pomisao oči ribice postajale bi velike i zamišljene, ali uzalud je obilazila oko čamaca, uzalud ulazila u mreže. Prevelika su bila okca mreže. Riba je propadala kroz njih i opet dospevala u staro, dosadno društvo riba i rakova. Sedefna ruža slušala ju je otvorenih usta. U njenoj glavi rojile su se slike gornjega sveta. Šta je iskrenje morskoga dna prema njegovom sjaju? Šta cvetovi korala prema cvetovima jasmina? U razmišljanju o bljesku gornjega sveta, sjaj njenog sveta potamne. Zamrze sedefna ruža, kruženje riba u prozračnoj plavoj vodi. Dosadno joj postade lelujanje meduza. Smešno saplitanje rakova po pesku. Čega ima čudesnog u rađanju nove zvezde iz jednog njenog otkinutog kraka? Milionima godina rastu korali, puze rakovi. Niše se koralna grana srasla u stenu. Čitavu večnost šume talasi, pa šta? Sedefna ruža saže glavu i zagleda se u pesak preko kojeg su klizile senke ribljih jata, a na steni, ne većoj od pedlja, pevušila koralna grana. Mogla bi s njom da popriča, možda zna nešto o oblacima, o cveću, možda je nekada bila u gornjem svetu, možda zna put k njemu. Lako je ribama, plivajući stižu do površine. Ali tek što udahnu kaplju vazduha i povratak je neizbežan. Grana sigurno zna neki pametniji put. Sedefna ruža nakloni se koralnoj grani, rešena da je upita za savet i od nje zatraži pomoć. Vi ste mudri i dugo živite, reče sedefna ruža. Znate li kako se do gornjeg sveta stiže? Naravno, kad sam već u gornjem svetu. Odvrati koralna grana misleći na sebe i svoju stenu. Neki drugi svet nije je zanimao. Odlasci, putovanja, koješta. Baš je neozbiljna sedefna ruža u svojoj čežnji da se odvoji od dna i krene ka suncu i oblacima. Mora se znati svoje mesto i ne odlaziti s njega. Koralna grana seti se koja je takođe sanjala da ode u gornji svet. Toliko je o tome mislila da se jednoga dana otkinula od dna i s talasima krenula u visinu. Šta je s njom dalje bilo, ni rak samac ne zna da kaže, iako svake večeri izlazi na obalu.
Koralna grana nestrpljivo odmahnu glavom. Za onoga ko ima svoju stenu nije razmišljanje o odlasku u nepoznato. Neka se smiri sedefna ruža. Od prevelikog razmišljanja školjke i korali gube boju, a ništa se njime ne postiže. Koralna grana se pripi u stenu i ućuta. Sedefnoj ruži nije ostalo ništa drugo do da potraži novog sagovornika. Ali ni riba Ugor nije imala bolje mišljenje o gornjem svetu. Za ribe taj svet počinje u mreži, a završava se u tiganju. Kako bi i mogla sedefna ruža to da shvati? Meso joj je odvratno i ljudi ga ne cene baš previše. U gornjem svetu Ugor je cenjen, ali biti cenjen tamo gore nije naročita sreća za ribe. Neka ga više ništa ne pita. Ljutito mašući repom, riba se izgubi iza stene, a sedefna ruža se obrati meduzama. Ali meduze nisu imale ni volje ni vremena za priče o gornjem svetu. Onako kako ga one vide, sunce je velika mutno-žuta kugla koja uveče pocrveni i pada u talase. Ta kugla se ne jede, ne možeš je obuhvatiti pipcima, ničemu ne koristi. Zašto bi one razmišljale o njoj? Najstarija meduza, zvana Brkati orkan, srdito raširi velove i otpliva za jatom riba, dobacujući sedefnoj ruži kako je najpametnije da izbriše u sebi i samu pomisao na gornji svet. Bilo je to poslednje što je sedefna ruža bila u stanju da učini. Šarajući peskovito dno, zraci sunca zaplitali su se u morske trave i činili ih lelujavim i prozračnim. Kao srebrne strele letela su jata riba. Ribica nije prestajala da priča o oblacima koji plove visokim plavim nebom, od sveću rumenijem od korala i vetru koji u šupljinama stena stvara prigušene, nežne glasove. A onda, tu su i ruže. Sedefnoj ruži tako se otkri da postoji cveće koje zovu ružama. Cveće belo i žuto, ljubičasto i crveno. Sada tek nije mogla da čeka. Zašto da čeka? Dokle? U nestrpljenju da što pre krene u čuda gornjeg sveta, sedefnoj ruži postade mrzak svet morskog dna. Odvratnim joj se učini čak i slatki šum mora. Šta su talasi prema vetru? Šta šum mora prema pesmi trava i ptica? Kao nož prolazila je čežnja srcem sedefne ruže. Oštar i dugotrajan je bio bol. Neko drugi bi mu možda i podlegao. Sedefna ruža se skupi i zaplaka u sebi. Zatim oseti kako tuga, kao plima, plavi čitavo njeno biće i zgušnjava se u blistavu čvrstu kap. Nije se više micala, nije otvarala usta. Zajedno s čežnjom raslo je u njoj zrno bisera. Sedefna ruža polako poče da zaboravlja gornji svet. Čak su je i priče ribe zamarale. Bile su to stalno iste priče. Riba je u njima postajala sve značajnija, a gornji svet sve beznačajniji i bleđi. Ugojivši se, riba je jedva dospevala do površine vode.
Sada se i njoj kao meduzama činilo da sunce i nije ništa drugo do mutni žuti krug. Sada je i nju sve više privlačila senovitost morskog dna. Čežnja sedefne ruže za gornjim svetom izgledala joj je kao siguran znak nekakvog malog ludila. Upravo je koralna grana što na to tako gleda. Ribica je sve ređe dolazila sedefnoj ruži. Sedefna ruža ju je sve ređe zvala k sebi. Nije joj više bilo ni do gornjega ni do donjega sveta. Ona je tražila i nalazila svet u sebi. A zrno bisera raslo je i krupnjalo. Ljeskalo se i zračilo kao nekakvo malo sunce. Sedefna ruža obavi ga svojim laticama, ljubomorno ga čuvajući od svih. Bilo je to njeno posebno malo čudo i nije želala da ga deli sa drugima, niti je više pomišljala na odlazak iz uvale. Kako su smešne ribe sa svojim raspravama o tome koja je najlepša. Još smešniji je savet kornjača koji raspravlja to pitanje. Ona zna da je malo sunce skriveno u njoj lepše od svih. Ali šta se to drugih tiče? Potajna gordo sedefne ruže podavala je zrnu bisera sve blještavije i raskošnije boje. Ono sada u sebi nije nosilo samo nežni sjaj meseca, bljesak sunca, već i prelivanje nebeske duge. Duboko na dnu mora gde zraci stižu tek u podne, sedefna ruža steče svoj mir. Mogla je tako da živi godinu, 100 godina, čitavu večnost. Niko je više nije bio neophodan. Nikoga nije tražila. Skoro i zaboravi na priče o cveću i oblacima. Kad senka nečijeg tamnog tela sunu kroz vodu, nečija je ruka zgrabi, otrže s dna i ponese u visine. Je li prošao trenutak? Ili je čitavu večnost putovala? Nije mogla da odredi kad se na jednom razmane voda i sedefna ruža zatvori oči od prejake svetlosti sunca. Kako je krupna, ču nečiji uzvik i otvori oči. Oj, čuda čudesnoga! Kao zlatna vrteška okretalo je sunce nebo, gonili se oblaci lakši od morske pene. Rastao slani dah mora i slatki miris ruzmarinovog cveta. Kako je sve blještalo, sve treptalo blistavije i nežnije, no što je riba zapamtila. Sedefnoj ruži stade dah, ali nije bilo vremena za divljenje gornjem svetu. Nečija ruka grubo ju je držala, čupala je utrobu i raskidala pluća. Tako je do skrivenog ružinog blaga dođe. Gle, biser, lepotan, uzviknu čovek, dok dva tuđa prsta dizala uves tajnu sedefne ruže, a nečiji uzbuđeni glasovi zujali su joj oko ušiju. Jedva je poslednjim pogledom uspela da obuhvati sjaj svoga malog sunca, a već joj se u ispražnjenu ljušturu uvuče slani morski vetar. Ribar odnese zrno bisera, jedan dečak uze bačenu školjku, očisti od peska i prinese uhu. Je li to što je čuo bio šum talasa? Priča o životu pod morem? Dečak nežno pogledi sedefnu ružu, sakrije pod košulju i potrča kući.
čitavu noć zatim držao ju je prislonjen uz uho. Čitavu noć lutala je nebom biserna kugla meseca. Dečaku se činilo da u šumu školjke sluša šum mora. Sedefna ruža je verovala da to nebom luta oteta njena tajna. Više, sve više, penjao se mesec. Nežno, sve nežnije šumela je školjka. A ujutro sunce provire kroz prozor i vide kako naslonjeni jedno na drugo spavaju dečak i školjka. Iza sklopljenih očiju plovio im je sjaj bisernog zrna. More je bilo daleko i tiho. Samo su se u uvalici stanovnici morskog dna komešali pitajući se gde je sedefna ruža, dok je u izlogu najskuplje prodavnice grada blistalo zrno bisera. Ljudi su jatimice hrlili da ga vide, ali su samo jedan dečak i jedan pesnik znali da to u izlogu u stvari blješti jedna čežnja.